Izovi. Dobro došli natrag. Meni se učinilo da malo mobitel krivo stoji, ali na kraju se uspostavilo da ne stoji, da je dobro. Da lijepo, da lijepo sjedi u svom ležištu. Jedino možda malo drži na krivo. Kamera drži, ali ne, nije ravna, ali dobro. Biće malo po malo. Pa dobro se zove. Eto, idemo malo po travi, pa ima i rupa od ovih spodoba koje rade rupe. Tak da malo, evo sad smo tu, opet evo vidjet ćete sad, iza nas je... Okay. Pokušavao sam vam pokazati ovaj... A vidi se kako je, je. I tako, eto, vidi se. Vidi smo šta smo, vidi se priroda, iza nas i... Da. Ljude, ti nadamo se da smo vam zadovoljili. Sve smo... što jesmo, sve što smo zapravo mogli. I tako. Mene su već počeli neki buve napadat, mravi, kaj već jesu. Tako. Eto. Malo smo se odmorili, već planiramo što ćemo Gordani još stvarčice neke kupiti za more. I tako, što još treba. I da možemo krenuti našu avanturu oko svijeta u 80 dana. Da, skoro, doda se 8 i dodate 0, eto. Put oko 80 dana i šta reći, eto. Eto ga. Bogi, probaj nako, gledaj. Ajde, daj, dođe ti ja pokažem kako treba. Ide, ovako. Najlakša ti je stvar. Znači, dođi s moje strane, ti ja pokažem kako kada. A meni ruka boli. Ne mogu tako dugo. Onda ne možeš, ali gledaj, ovo ti je pravilan kada. Znaš. Malo po malo ćeš. Znaš, malo po malo. Ja znam da bi ti sad od jedan put sve htjela, ali malo po malo ćeš vježbati. Može? Može, ribica? Dobro. Kaj se sad ljutiš? Ko mi se sad ne ljutio? Nisam se, ne ljutim se. Evo vidiš, ovako bi trebalo imati. Ovako valjda možeš vidjeti. A? Ali mogla ovako? Ne znam da probam. Ajde, probaj. Probaj kontrolirani kadar imati to kliče. Evo, takav ti je još čak i najbolji. Znaš. Sad tako, probaj držati. Imati. Od 180. Točku, to ti je to. Ja, kad budeš morala po moru snima, kad ja budem ti, kad ja kažem varno da snimaj. I tako. Evo ovako mogu, samo kažem, možda sad malo je zato što zato što i nosim i ovo tu pa na ramenu pa vuče. Daj mi ono nešto pa ću ovo. Čekaj, daj pridrži ovo. Malo, htjela sam nosit, možda mi zato i zateže rame ruku. Kad hoću, ovo nije toliko teško pa mogu. Probaj sad ravnog, ajde. Da cijepiti ti kadru i ja. Možeš malo lijevo, ajde, ja ću te dobar. Dobro, sad je to to. Znači, tako, samo tak drži. Da cijepiti ti u kadru, ajde, da sam ima. Da sad bolje. Je. Tako, mi ćemo, kao što uvijek napravimo, pred stanicom na Bukovačku, zatvoriti video. Video.
I eto, bilo nam je lijepo, puno smo stvarno. Uskoro ću jamo sa svojim mobitelom snimat, sad je moj malo slabiji nego od Dragoga. Možda bi čak i mogla da probam koji put ja, ali kad nije, on već... Nije, su ti, surfe kamere su ti jednake. Znaš, nema ti sad neke razlike, to da možda imaš kameru GoPro, onda je to već nešto drugo. Ali selfie kao selfie kamere su ti jednake, ima istu baznu postavu, znači imaju šesterokutnu konfiguraciju. Znači, možda bi tako onda... da ti tak sve jedno s kojim mobitelom ti snimaš. Znači. A dobro, kod tebe je bolje da ima kad i tak montiraš video. Pa da, kažem ti. Da ja doma nemam kompjutera, da imam kompjuter ili nekakav laptop, onda bi mogli oba dvoje pomalo snimat. Pa možeš ti sad, ako hoćeš danas popodne montiraš, što se mene tiče. Pa možemo. Možeš ti neke video materijale vidjeti koji su najkraćiji i to ti je to. Pa možeš nešto i malo duže što se mene tiče, da malo probam i sad... Da, znam, ali moraš od negdje početi, ali je najlakše stvari prema najtežim. Znaš, za početnike ti je to najbolje. Znaš, isto kao i kad ideš u autoškolu, prvo se voziš po njihovom oktogonu. Znači tamo prelaziš njihovu situaciju. Onda treći i četvrti sat izlaziš među promet, među automobile. I onda se s njima susrećeš. Znači tako i ti moraš. Znači ići prvo male kraće videe, pa vidjet kako to izgleda, kako ovo, kako ono. A onda dalje ćeš vidjet. Kažem ti, sve se to da. Pa ćemo vidjeti. To je malo. Tako, napraviš jednu sliku za taj mail i za sve. I to ti je to, nije to, ne znam što. Znači, od malih stvari krećeš prema velikim, znaš. A dobro, ja mislim da sam sad ja već dosta veliki prevalila, pa jesi, što se tiče jesi, toga. Ne, ti si... Ali u kratko vrijeme. Gledaj, to netko uči i godinu dana, recimo. Da, ali ti si sad, što se tiče savladavanja stvari u kanalu, si stotka, sad kažem ti, sad moraš pomalo ćeš učit kadriranje. To ti znači da znaš da su ti, ako su dvije osobe, da su oba dvije u kadru. Ok, ovo kaj ti se vidi pozadina i to sve, to je u redu, ali da probaš, znači, radit nijansiranje slike, da su mi jedan i drugi u kadru. Znači, ovo ti je sad odličan mjesto za kadar. I to je to, tako ti mora uvijek kadar izgledat. Onda ćeš dobit nešto drugo. Sad ćeš morat radit nijance, znači morat ćeš snimat, kadrirat neke predmete. Pa ćeš ovo, ima u svijetu, u tehnologiji ima jako stvari koje ti moraš, recimo kao youtuber, moraš znat. Znači nije samo sjest za kameru, laprdat bilo šta i mi smo gotovi, znači. Nego moraš jako da čovjeka zadovoljiš svojom pričom, objašnjavanjem. Bilo će mu i one glavne stvari. Znači, ako radimo roštilj, šta ti mora biti u fokusu? Mora ti u fokusu biti hrana. Mora ti biti stvar na čemu ćeš peći. To je ili pećnica, roštilj kao što imam ja, sjenica kao što recimo imaš ti ili neko drugi. Znači, to ti mora biti fokus. Kontroliraj se, ljubice. Možeš malo ti priložiti mame, boli ruka. Dobro, mogu. Pa ću opet ja samo... Dobro, kužiš. Evo vidiš, ovako možeš imat kontrolirani kadar. Znaš, to ti je, ovo ti je najbitnije. Tako da, niš ne možeš u jednom danu sve napraviti. Malo po malo. Znaš, malo po malo i to ti je to, evo vidiš. Tako da ono. Malo po malo moraš ruku... Malo po malo moraš ruku vježbati. Ne, gle, ja znam prošle godine, dok nisam ovakvu stvar imao,
kad sam bio na selfiju, na onom uskom, na onakom stativu, kao što ti imaš, što mi se noge kle, ono, ja sam jedva molio Boga da dođem doma ili da imam što kraću relaciju. Mene su, mene je iz ruke od vrata i bolilo i sve. A ovo kad imaš, ti ovo kaj robi se... Ja malo ovoga još... Od, dobro, nemoj, odmori se ruku do kraja, da, jer će te opet ubrzo da bolje, znaš. Budeš ti, ne, nemoj se ti bojati, imat ćeš ti meni. Dobit ćeš ti zahtjevne trase. Kad ti budem rekao, jel me vidiš u kameru Boga, vidim. Jel ovo, jel ono, znaš. Budeš ti. Nemoj se bojati, neće ti otići posao. Meni treba jedan koji će me zamijeniti. Možeš i snimati. Da. Ne brini. Znaš. Onda kad dođe Marina, kad bude Marina radila intervju, onda će ti pokazivati kako se zumira osoba s kojom se priča, kako se ubacuje njegovo ime i prezime i to sve. Onda ćeš vidjeti. Znaš. I tako. Eto, što drugo reći. Tako da. Je to to. Eto, mi smo odmorili se, najeli se, napili, popili kavu. I mi ćemo se tu u jednom dijelu vratiti. Da. Eto, vidi. Čemo uskoro izlazimo na izlazimlje. Jeste. A moramo peći cestu i ići prema... Ne, možemo ići samo dole. To do buku. Ne moramo peći još cestu, ali... Da. Da baš se po cesti da zaljećemo u ljude. Pa dobro, ja neću, ali imam jedno i drugo pod okom. I tako. Ništa, ljudeki. Ako vam se svidio taj video, lajkite. Lajkajte ga, šerajte ga i tako vidimo dalje. Se. Vidimo se u sljedećem. Ćao. U nastavku. Ćao. Ćao. Evo nas, mi smo izašli iz Maksimira. Nadamo da su vam se svi videi koji su snimljeni u Maksimiru se svidjeli. I da ćete nas nastaviti dalje, pratite, možete nam pisati koji komentar, ako vam šta smeta ili nešto. Da, molim vas, konačno pa pišete onda, komentare. Eto, komentari su inače dolje otvoreni, tako, svi. Eto, tako da možete i konstruktivne, i kritične, i nekritične, i svakakve, vi eto, smo otvoreni za sve. Vi recite što će vam, što vam smeta inače u videu. Ili nešto, ali morate odmah znati, mi radimo po 5 YouTube-a, znači ne možemo biti kraći od 15 minuta, znači od 15 do 20 minimal može naš video trajati, takav je protokol kanala, a bože moj da je manji, mi bi se držali manjega, pošto je propisano tako kako kanal određuje, moramo se držati. A ništa, mi se vidimo, lajkajte, šerajte naše videe, pišite nam komentare. Malo nas popuhnite, progurajte, malo da. Nas reklamirajte svojim prijateljima. Svojim... I ako vam se svidi ovaj video. Ako vam su se do sad svi videi svidjeli, slobodno ih šerajte, dijelite, podijelite malo. Čak i ako imate negdje nekakve... obitelj, prijatelje, ne znam, vani, da oni malo poguraju to, evo, bit će nam drago. Da. A za sad imamo, zadovoljni smo našom sadašnjom minutažom jako, da. S obzirom da je to u 7 mjeseci malo manje, 6,5 mjeseci skupljeno. Evo, jako dobro idemo sada, za sada. I svi su vide jako dobro kotiraju i gledani su jako dobro. Eto. Eto, vidjeli ste jedan dan s Gordanom, kako možemo i sami boraviti sve. Gordana je jako dobra djevojka, super mi je i sve stvari što se tiče oko nje radimo sa velikim zadovoljstvom. Tako da, eto, šta drugo reći, eto. Goga je tu, sretna je. Zadovoljna, dobila je onaj životni poen koji je htjela i ne treba joj niko drugi. Sretni smo zajedno, sretni smo
kad snimamo zajedno, sve radimo zajedno, tako da nema što nema. Zajedno odlazimo na more, na koncerte, u kino, na kave, dim. Praktički ono. Tako da, eto, a vama, ako su se svidjeli videi koje ste vidjeli iz Maksimira i sve, lajkajte, šerajte nas i eto. A do tada budite zdravi i veseli. I vidimo se. Da, i mi se vidimo u idućem videu. Ćao. Ćao.